Sada već tradicionalna svečanost u znak sećanja na prvog srpskog prosvetitelja Svetog Savu organizuje se u Gerontološkom klubu uvek jedan dan pre zvaničnog datuma obeležavanja ove školske slave. Ljubinka Simić iz Gerontološkog kluba kaže da je uprkos lošem vremenu veliki broj penzionera i članova ovog kluba odazvao se pozivu i prisustvovao svečanosti koju su za njih priredili korisnici. Ove godine nismo doveli decu, obično sa decom kombinujemo program, nego smo članovi našeg kluba su jedan mali, kratak program, jedno 10-15 minuta, eto, čisto da obeležimo školsku slavu, da obeležimo Dan Svetog Save, koji je sutra, jel? Ali smo danas upriličili, eto. Bilo je pesama, bilo je himne, bilo je sve ono što treba da bude. I sada je, naš program se sastoji iz tri dela. Onaj prvi deo posvećen Svetom Savi, pa smo onda podelili diplome koje smo ljudima koji su učestvovali u novogodišnjem turniru. I sada imamo taj malo zabavni deo koji će da začini ovaj program. Druženje osoba trećeg doba u ovoj ustanovi je intenzivno i bez prekida. Iako je vrijeme loše, oni se skoro svakog dana okupljaju i druže uz igru, pesmu, ali i kreativne radionice. Kažu da su uvek raspoloženi za saradnju sa drugim institucijama, a posebno im prija druženje sa decom. Ja volim, sa mladima sam radila 35 godina. I onda mi je to ostalo da sve što je nešto lepo, interesantno, novo, da se to ubaci u rad kako bi ljudima trećeg doba bilo koliko toliko lepše, bolje, sadržajniji život. Ovde su sada ljudi, vidite, po ovom čudu danas doći u ovakvom broju, mislim da je to ipak uspeh. Bilo bi još više ljudi da nije ovoga snega, ali šta ćemo, zima je, tako i treba da bude sada iz Čili. Na njihovoj energiji mogli bi da im pozavide i mnogo mlađi od njih, koji gotovo uvek pronađu neki razlog da ne izađu napolje ili posete bilo koje kulturno dešavanje u našem gradu. Poslušajte koji savjet imaju naši najstariji sugrađani i šta su nam poručili. A znate šta, kuća je dobra i treba sedeti u kući, ali kuća isto tako ubija. Treba se družiti sa ljudima, razmeniti misli. Onda one naši problemi, svi mi imamo problema, ko je zdravstveni, ko je lični, tako. Ali onda ćemo ostaviti to u zapečku dok smo ovde. Pa makar ćemo sad, dva da se družimo, bit će nam lepše. I stvarno sadržajniji je život. I treba udahnuti i po ovom ledu udahnuti i osetiti zimu i društvo i smeh i jednostavno se raspoložiti makar koliko toliko da nam ovaj život bude malo bolji.